Odnos majke i ćerke kvari prisustvo novog majčinog ljubavnika. E, ajde, snajmite sobu, niste sami. Žena je potpuno prsla. Uopšte ne obraća pažnju na mene. Misliš da će da ti ljubim ruke zato što si pukao 5 soma na torti? Prekini! Sve učestali problemi u školi nateraće Draganu da prihvati pomoć. A džube, jedno malo! I hoćemo da ti izvučemo iz problema. Aha, baš, šta si ti, advokat? Ne sam da mu pokažem da sam mnogo zahvalna, jer će početi još više da se šepuri po kući. Mislim da je ljubomor na to što si lepe i mlada devojka. Strast. Svađe. On od tebe hoće samo seks. Prestani tako da se ponašaš! Ja vam se ponašaš tako prema meni! Suze. Nisam u tom trenutku mislila na tebe, pogrešim. Izvini, molim te. I laži. Misliš da svako širi noge na tvoje izbeljene zube? Uzdrmaće i onako loše odnose u ovoj porodici. Ne trebaju meni tvoje p***ne pare, p*** materina. Ti si skotina kakve nema. Dragana, stani. Godišnja Dragana Crnogorac živi sa svojom mladom majkom u Beogradu. Draganin otac ih je napustio kada je Dragana imala 5 godina. Devojka već neko vreme ima ozbiljne probleme u školi, ali oni nisu jedini izvor nesporazuma između Mirjane i njene ćerke. Dragana ne prihvata novog Mirjaninog partnera, koji kod njih provodi sve više vremena. E, ajde, znajmite sobu, niste sami. Kako to ulaziš? Zašto nisi kucala? Pa šta treba? Da zovem pre nego što dođem iz škole. Trebalo bi da zoveš pre nego što dođeš iz škole. Pazi da ti se ne javim. Nemoj ti meni pazi da ti se ne javim. Kako se to ponašaš? Šta je ovo? Šta je ovo? Zašto mene direktorka zove i priča kako si ti vandalka, kako se ti biješ, razbijaš stolicama prozor? Svi su učestvovali u tome, a ne samo ja. Ali profesorka je rekla direktoru da sam ja gađala stolicom u prozor i da sam ja bila predvodnica. Ja ne znam šta sam toj ženi skrivila. Ona ima pik na mene. Šta je s tobom? Pa nisam ja kriva. Nemoj ti meni... Ne, ko je kriv? Ko je kriv? Šta ti meni nisam ja kriva? Kako je to ponašanje? Pa nisam ja kriva. Znaš da me profesorka mrzi. Znaš da ima pik na mene. Nisam ja to uradila. Prekini više sa tim izgovorima. Profesorka me mrzi i nisam ja kriva, nisam ja uradila. Daj mi da vidim šta se ja tako vaspitavala. Sram da te bude. Stoko bezobrazna. Ima da kucaš i da zvoniš kad dolaziš. Pazi da neću. Kako se to ponašaš? Kako to razgovaraš sa mnom? Ko je ovde kriv? Daj mi da vidim šta sam uradila. Šta se praviš luda? Daj mi da vidim šta si uradila. Zašto si se juče pobila i razbila prozor stolicom? Jesi ti normalna? Alo, nisam ja to uradila, nisam bila jedina. Nisam ja gađala stolicom u prozor. To je Srpkinja rekla. Ma koja Srpkinja? Šta ti meni pričaš? Mene je zvala direktorka i rekla da si razbila prozor stolicom. Ma šta me briga, bre, šta je rekla? Nemoj mi šta me briga! Sloboda mi se stvarno sviđa, mislim, stvarno je ono zgodan i dobar je frajer. Mislim, pritom je jako pametan, inteligentan i dobro zarađuje i pravnik je. I mislim da ovaj put stvarno imam sreći i volela bi da bude nešto malo ozbiljnije, ali kad bi Dragana nekako prestala da mi pravi sve te probleme. Divota, vraćam se iz škole mrtva umorna, a ona se na sred dnevne sobe vata tamo s nekim likom. Žena je potpuno prsla. Uopšte ne obraća pažnju na mene. Draganina majka sve više vremena provodi sa novim muškarcem. E, ajde, znajmite sobu, niste sami. Problemi u školi postaju sve veći. Šta ti meni pričaš? Mene je zvala direktorka i rekla da si razbila prozor stolicom. Ma šta me briga, bre, šta je rekla? Nemoj mi briga!
18-godišnja Dragana mora da prihvati prisustvo novog partnera u majčinom životu. Ali to nije jedini problem sa kojim mora da se nosi njena mama Mirjana. Šta tražiš? Šta te briga? Šta tražiš, Gago? Šta te briga? Gago, ako napraviš džungus, sve ćeš sama da pospremiš. Dobro, bre. Nemoj ti meni dobro, aha, bre, reci mi šta tražiš. Aha. Šta? Ne bacaš. Pa bre, kad u ovoj kući nema ništa. Šta nema u ovoj kući? Gde pa si nema pošla? Ništa. Gde si pošla? Šta ti briga? Stani kad ti govorim, gde si pošla? Ja stvarno više ne mogu ovako. Ne mogu da idem više za njom. Ako nastavi ovako da se ponaša, moraće sama da brine o sebi. Moraće da nađe neki posao da radi, pa šta, pa ja sam u njenim godinama radila. Uopšte me ne zanima, nek se zaposli kao konobarica, neka radi u nekom fast foodu, ne zanima me. Nakon svađe sa majkom, Dragana sprovodi svoj plan u delo. Koristi to što je profesorka ostala duže u školi i sveti joj se. Skote jedan mali, šta mi uradi od auta? Ja znam da je to bila Dragana Crnogorac. I videla sam je u ostalom. Ja ne znam stvarno kako izlaze njeni roditelji na kraj s njom. Ona je toliko problematična da nemam reči. Posle incidenta sa kolima, profesorka Nikić prijavljuje Draganu policiji. Prijetno. Dva dana kasnije, Mirjanu čeka neprijatno iznenađenje. Dragana! Dragana, gde si? Dragana! Što urlaš? Nisam gluva! Nisi gluva, ali glupa jesi! Šta je ovo? Poziv za policiju! 17 godina imaš, smutaš se po policijskim stanicama. U našoj porodici nikad niko nima veze s policijom. Što se dereš ti na mene? Jer te godinu dana molim da odeš da pričaš s njom. Molim te da odeš da razgovaraš s njom, ona me maltretira, ti to znaš, ali ti ništa, apsolutno ništa nisi uradila povodom toga. Ti bi pre da se... Šta bi ja pre? Gde ćeš s tim stvarima? Gde si pošla? Selim se kod Radeta. Nigde se ti ne seliš. Upala si u probleme i sama ćeš ih rešiti. Ostavi te stvari. Neću da dajem izjavu. Neću da idem u policiju. Neću. Dobro, smislit ćemo nešto. Ne moraš da ideš u policiju nešto. Hoćeš da ja odem kod te profesorke da razgovaram. Sad si se setila kada je ona lujka umešala policiju u sve. Pa dobro, smiri se, neće policija, šta će policija, jedno dete od 17 godina, ko da oni nemaju pametnija posla. Molim te, smiri se. Sve sredit ćemo, sve ćemo da sredimo. Samo prvo moraš da sedneš i da mi ispričaš sve kako je bilo od početka do kraja. Hoćeš? Hajde da ti verujem. Ne znam kako me provalila. Imala sam je kapuljač. Mora da me videla. Ne znam šta da radim u policiji, ne znam šta da kažem. Nadam se da nemaju snimak neke kamere. Istog popodneva, Mirjana moli Slobodana da se nađe u restoranu u kome ona radi. Nada se da će joj on pomoći da nađe rešenje za nove probleme koje joj je Dragana priredila. Oj, Cobe, hvala ti što si došao. Ja ne znam šta da radim s njom. Ona je profesorki izgrebala kola. Zar je moguće da je to učinila? Pa mogli bi da dobije krivični dosije zbog toga. Koliko ima godina ona, 18? Ma ne znam, ono je u poslednje vreme nemoguće, ja ne znam šta da radim s njom, mislim, aj sad to manje više, nego moraš da mi pomogneš, šta da uradim? Polako, mislim da ćemo moći nešto da uradimo, jer ovakvi slučajevi retko odu dalje od krivične prijave koja kasnije bude odbačena. Ipak morat ću da saznam mnogo više detalja od Dragane ukoliko budem morao da je zastupam na sudu. Morat će da mi daj puno moći ukoliko budem trebao da je zastupam na sudu. Ma dobro, to ću sve ja da ti ispotpisujem, šta god treba, samo nekako to da rešimo, molim te. Puno ti hvala, ba ćeš mi pomoći. Rešimo to, nemoj da se brineš, obećavam, bit će sve vrata. Dragana! Čekaj, stići će. Dragana!
Sloba mi tako puno pomaže i da nije njega, ja ne znam kako bih ja to. Ne bih imala pare ni za advokata, ne bih mogla ništa da uradim. Nadam se da će to sve da mi završi. A Dragana, ona je nemoguća. Ona ništa ne ceni, ništa ne primećuje, ona ne vidi šta mi sve radimo i koliko se cimamo oko nje. Toliko je bezobrazna, ponaša se kao da ima 5 godina. Dragana, stani, Dragana, polako, gde ćeš? Šta hoćeš? Slušaj, pričao sam sa tvojom mamom, moramo da odemo do moje kancelarije. Mi hoćemo da ti izvučemo iz problema. Aha, važi, šta si ti, advokat? E, nećeš verovati, jesam, advokat sam, pa šta? Ma daj. Slušaj, Dragana, saslušanje za 2 dana. Nećeš morati da ideš na to saslušanje, zastupat ću te. Ali moraš da mi ispričaš sve kako je bilo. Od početka do kraja, je li to u redu? Kada mi je rekao da ne mora da idem u policiju, kamen mi je pao sa srca. A i nije loš tip. Keva inače je smarač, ali izgleda da je ovde dobro gubala. To saslušanje za 2 dana ja moram dobro da se pripremim. Okej. Okay. A zar, stani, zar nećeš da se pozdraviš sa mamom? Ma sigurno ima mnogo posla. Pustit ću poruku kasnije. Dobro, onda idemo, auto mi je ovdje iza ćoška. Dva dana kasnije, Slobodan dolazi do Draganine škole kako bi obavio razgovor sa profesorkom koja je podnela krivičnu prijavu protiv nje. Dobar dan. Dobar dan, izvinite, žurim jako. Vidite, ja sam advokat Slobodan Milović i treba mi samo par minuta vašeg vremena. O čemu se radi? Advokat ste? Da, ja zastupam jednu vašu učenicu, tačnije Draganu Crnogorac. Tu malu delikventkinju. Dobro, gospođo, nema potrebe za takvim karakterizacijama, stvarno. Kako nema potrebe? Pa da li ste vi videli što je ona meni uradila od automobila? Gospođo, baš sam o tome došao da porazgovaram. Mislim da nema potrebe da trošimo vreme sudstva i policije na tako nešto, jer ne postoje dokazi da nema dokaza. A videla sam je sopstvenim očima. Nažalost, to se svodi na sudu na vašu izjavu protiv njene. Ona kaže da to nije učinila i njena majka tvrdi da ona te večeri bila kod kuće. Njena majka? Pa sigurno da je ista kao i ona. I ver ne pada daleko od hlade, verujte. Reći ću vam još nešto, gospođo. Dragana tvrdi da ste je maltretirali tokom čitave školske godine. Ona kaže da vi imate pik na nju. I ozbiljno razmišlja da vas prijavi prosvetnoj inspekciji. Ona mene da prijavi? Šta to pričate? Pa to je čist skandal. Gospođo, ovo je prijateljsko upozorenje. Ja vam kao advokat savjetujem da ne insistirate na prijavi. Javite se ako nešto zatreba, ovdje imate moj broj. Doviđenje. Ah, taj čovjek, taj advokat. Ali bojim se da je sasvim u pravu. Jer učenici me mrze, samo zato što tražim znanje i disciplinu. A svi su isti. Nevaspitani, bezobrazni. Mada kad bolje razmislim, šta će mi taj dodatni stres? I ovako imam previše stresa svakog dana u učionici sa hordom razularenih, napaljenih pubertetlija. Kasnije istog dana, Slobodan čeka Draganu ispred škole sa veoma dobrim vestima. Policija će verovatno obustaviti postupak protiv tinejdžerke zbog nedostatka dokaza. Zdravo, otkud ti je ovde? Pa evo, bio sam u prolazu, pa rekao bih da se vratim. I? Šta si radio? Evo, sad idem iz policije, izgleda da nećeš morati da ideš na to saslušanje. Ali morat ćeš da mi daš kratku izjavu. Ali ništa se ne brini, reću ti tačno šta trebaš da kažeš. Care, kako si to uspeo? Vidi, nije bilo teško. Nije bilo video nadzora, nije bilo svedoka i jedini svedok je profesorka, što i nije dovoljno. A i u poverenju, policajac koji vodi ovaj slučaj je moj dobar dan. Znači, skotulje mi ne može ništa. Pričao sam i sa profesorkom i moram da ti kažem da te pomalo razume. Reci. Mislim da je ljubomor na to što si ti lepa i mlada devojka. Znam. Dobar ti kola. Hajde, odbacit ću te kući. Najiskrenije, nisam se ovom nadala. Sve mi je sredio advokat, opasno dobar advokat, koga inače Keva i ja ne bismo mogle da platimo. Samo ne sam da mu pokažem da sam mnogo zahvalna, jer će početi još više da se šepuri po kući. Gde si, Gago? Hoćemo do grada večeras? Baš. Ali vidi, tvoja majka mi je rekla da te odvezem kući. E, reci kad se vratim, vratila sam se. Dobro. Nego idemo u New Age. Aha, večeras je DJ Čomi. Nego, ko ti je ovaj? Ma neki Kevin frajer, advokat. Sredio mi je star sa Srpkinjom. Matora, ti ima neke vezice, a?
E, nećemo o tome. Menjamo temu. Okej, okej. Sviđa mi se Dragana. Viđamo se već mjesec dana i mnogo mi se sviđa. Ali ponekad ima svoje trenutke. Stvarno ne mogu da je skapiram nekad, ume da se ponaša kao klinka. Toga dana uveče, Slobodan i Mirjana uz prijatnu večeru slave uspešno razrešenje Draganinih problema. Stvarno ne znam gde je, 5 puta sam ne zvala, ne znam gde je do sada. Polako, tek je 9 i sigurno će doći brzo. Ma ne, nego se brinem stvarno. Dragana! Dragana! Jesi ti? Dragana? Pa ko bi drugi bio? A vidi mi, lepo se zabavljate. Pa, stigla si na dezert, super. Neću, nisam gladna. Dragana, sedi ovde. A da ipak probaš ti ovu torticu. Sedi. I nemoj da mi praviš scene. Oh. Evo, specijalno za večeras iz najbolje poslastičanice u Beogradu. Probaj. Misliš da će da ti ljubim ruke zato što si pukao 5 soma na tortu? Prekini. Evo ti, probaj pa onda možeš da komentariš. Ima da mi se zahvaljuje što sam te natjerao. E, allora? Ti piace? Dobro je. Dragana, hteli smo nešto da ti kažemo. Ja sam Bobanu dala ključ i on će sad malo češće biti ovdje kod nas. Samo sam ovo čekala. Čekaj da zvorim. Dobro, ja sam tebi došla da kažem da sam došla da ostavim stvari i da idem dalje. Gde ideš? Gde ideš? Gde si pošla? Idem u New Age. Vratit ću se do 2-3. Pusti, mora malo da se opali. Pusti. Ali ja ne, ali ti vidiš kako se ona ponaša pusti prema meni. Kad će da izlazi ako ne sad? Mlade, odnos između majke i čerke, to nije jednostavna stvar. Mirjana mi se mnogo sviđa i divno nam je kad smo zajedno. Ali moram da doprem i do Dragane. Jer osjećam da i nije baš luda za mnom. Dve čaše vina i već si tako opušten. A more, sa tobom sam uvek opušten. Vidim, ne čekati ni da odem. Dragana, zašto si bezobrazna? Ja bezobrazna? Bezobrazna što sam htjela kulturno da se pozdravimo pre nego što odem. Dragana, gde ćeš? Dragana, stani! Moja ćerka mora da razume da ja imam apsolutno pravo da budem srećna. Ona se stvarno jako loše ponaša prema meni i ako hoće da izlazi do 3 ujutru, to je sasvim u redu, ali jednostavno mora da shvati da je ovo moja kuća i da ja ovdje imam pravo da radim šta god hoću i sa kim god to hoću. Sljedećeg dana Mirjana rano ujutro sprema doručak. Iznenada u kuhinju ulazi Dragana. O, dobro jutro. Dobro jutro. Pa otkad ti tako ideš rano po hleb? Ajde, molim te, nemoj od samog jutra da me ne biraš, molim te. O, šta tu ima? Jaja i slanina, paradajz. Pa kad si meni spremala takav doručak? Bože, dete, jela si ovakav doručak 100 puta, zašto se tako ponašaš? Možda bajad hleb i krem sir. Prestani da budeš bezobrazna. Kakav bajad hleb? Hoćeš da se ispečem zbog tebe? Pa oprži se. Šta ti misliš da ti likove Armanija delima mogu da jedu bilo kakvu kajganu? Idi nosi mu to, ajde, i srebrni poslužavnik, idi nosi mu sve u krevet. Misliš da on planira život s jednom konobaricom, on od tebe hoće samo seks? Prestani tako da se ponašaš! Ja vam se ponašaš tako prema meni! Stoko bezobrazna! Kako sam te to vas pitala, gde sam godina provela, od koga si to naučila? Sram da te bude! Evo sad mi izgoreše jaja. Mater. Moja keva je potpuno odlepila. Pojavi se mlad lik, pun para, a ona se promeni za 180 stepeni. Prema meni se nikada nije tako ponašala. Nikada mi nije donosila doručak u krevet. Ja sam uvek morala sama o sebi da se staram. Danas je stvarno preterala. Ja uopšte ne znam zašto se ona tako ponaša. Ja ceo život rmbačim, radim 2 posla da bi ona imala sve i kako mi vraća? Nekad mi padne na pamet da je ona ljubomorna na mene zbog Slobodana. Noć posle svađe u kući Dragana je provela kod svog dečka. Odlučila je da se ne javlja majci na telefon.
Što se mene tiče, opušteno možeš da ostaneš, ali matori mi se vraćaju večeras, a znaš kakvi su oni. Dobro, smislit ću nešto. Znaš, ako tvoja keva ode u Murelju da prijavi da si nestala, bit će problema. Dobro, ne više me smaraš tim. Stvarno ne kapiram Draganu. Njena majka je mlada i dobra riba i normalno je da nađe nekog frajera. Šta fali? A i Dragana ima 17 godina, ne treba joj mamica. Dragana! Dragana, stani malo da popričam, stani. O čemu ima da te pričamo? Slušaj, tvoja majka mi je rekla da ste se posvađale i to zbog mene. Ako se odmah ne vratiš kući, raskinuću sa njom. Šta se ti tripuješ? Nisam pobegla zbog tebe, htela sam samo da budem sa svojim dečkom. Dragana, hajde, odbacit ću te kući. Ne mogu, imam stvari kod Dragana. Dobro, uzet ćeš ih drugi dan. Dragana pravi scene samo da bi skrenula pažnju na sebe. Njena majka to ne shvata. Mislim da se i majka i ćerka ponašaju kao tinejdžerke, ali da se u stvari mnogo vole. Samo ne znaju da to i pokažu. Pošto su pokupili Draganine stvari, Slobodan vraća Draganu njenoj kući. Dragani je dosta školskih i porodičnih problema i želi da se malo opusti, ali primećuje da je Slobodan napetiji nego inače kada mu zazvoni telefon. Halo? Da? A dobro, znaš da ima mnogo posla. Ali okej. Okay. Okej, okay, smiri se. Doći ću. Ne, ne, to je suviše komplikovano, ne. Ali doći ću sigurno, obećavam. Okej, okay, čao. Nešto se desilo? Ma nije ništa, sve vredi. Ko te zove? Moja keva, ona uvek zove u pogrešnom trenutku, strašno, stvarno. I tako se dere na tebi preko telefona? Ti najbolje znaš kakvi su kevi. Moja majka je ustoji bolesna, trebao bi više vremena da provedim sa njom, a stvarno je ponekad užasno naporno. Ma koga on loži? Ima skoro 40 godina, a pravde se kako mora kod Kevena Ručkić i da ima mnogo da radi. Ne verujem ja u to. Nekoliko dana kasnije, situacija u porodici Crnogorac se smiruje. Dragana se vratila i polako počinje da prihvata Slobodanovo prisustvo u majčinom i svom životu. Ima li koga? Ej. Ćao. Ćao, gde si? Puno posla, a? Jao, strašan dan. Morao sam, nažalost, malo i kući da ponesem. Pa ćeš da radiš ovde? Pa da, radit ću, a zašto pitaš? Pa imam nešto za tebe. Ima li nešto da se jede? Imaš čorbu od juče, pa podgrej. Tri dana ista čorba. Nisam više gladna. Dragana, ti nisi znala da sam ja maestro za salate. Imamo u frižideru mozzarellu, a i meni se jede salata. A da jedemo nešto u gradu? Zašto? Jel idemo negde? Drugar mi je dao dve karte, a ti si pre neki dan rekao da ova predstava ima sjajne kritike. Dve furije, a pa idemo svi zajedno na predstavu. A onda vas vodimo u onaj italijanski restoran kod pozorišta. Važi? Ali imam samo dve karte. Naravno, i onako nisam htela da budem 13. prase. Sledećeg dana Mirjana ipak pokušava da prihvati Slobodanov savet. Želi da nađe način da popravi odnos sa ćerkom. Evo, napravila sam ti sokić, iscedila. A ja se tamo navikla na sok iz plastike. Pa nemoj da si tako vidija sad. Slušaj me, ja danas moram da ostanem malo duže na poslu zato što imam gomilu obaveza, a tebi sam napravila u frižideru ti je da podgreješ paste s tunjevinom. Da, nisi mi je pravila dugo. Joj, pa što si takva? Slušaj me sad. Ručaj, ali ako ti nije problem da sačekaš doći će Slobodan pa da zajedno ručate, molim te. Šta on ima da dolazi ovde? Šta ja imam sa njim? Pa dobro, već sam ti rekla da će sad on malo češće dolaziti, da će ovo možda da bude i njegova kuća i... Samo, nemoj da praviš neke gluposti s njim. Misliš da ti ga maznem? Bezobraznice, jedno. Opušteno, nije on moj tip. Toliko mi je lepo ovo jutro,
baš dugo nas dve nismo tako ćaskale i mislim, možda je Slobodan u pravu. Stvarno treba malo više pažnje da posvetim Gaki. To što je taj lik Kevin Frajer, to ne mora da znači da će da mi postane najbolji ortak ili tako nešto. Samo da mi se Keva ne utripuje da ga zovem tata. Užas. Istog dana popodne, Slobodan i Dragana zajedno jedu specijalni ručak koji im je spremila Mirjana. Ne sviđate se? Ne, a tebi? Ni meni. Ja sam već pomislila da sam ja luda. Šta kažeš da malo ulepšemo ručak? Znam jednu odličnu poslastičarnicu u gradu. Jel to ona iz koje si uzela tortu pre neki dan? E, baš ta. Jel da je super? Ništa, ajde odnos, spremi se na brzaka pa idemo. Pristala sam jer nisam htela da ga uvredim. Mama i ja i onako nikad ne idemo po restoranima. Biće lepo malo izaći i opustiti se. I, spremna? Aha. Andiamo. Srećan sam što je pristala da izađe sa mnom. Bojao sam se da će kao i obično burno reagovati i početi sa mnom da se svađa. Ali polako se zbližavam. Sve je na dobrom putu. Mirjanin odlazak pokreće gomilu novih događaja. Istina o Slobodanu razara Draganu. Miša je vaše dete? Da, da, naše dete. O čemu se radi? Misliš da svako širi noge na tvoje izbeljene zube? Dragana, molim te, ne pravi sen. Može li nasledstvo da popravi odnos majke i ćerke? Ne mogu da verujem. Ajde, spremaj se, idemo. Ali znaš da je meni lepo ovde. Problemi u školi postali su kamen spoticanja u odnosu majke i ćerke. Šta je ovo? Zašto mene direktorka zove i priča kako si ti vandalka, kako se ti biješ, razbijaš stolicama prozor? Dragana i njena majka sve češće se sukobljavaju. Šta? Ne ba... Ma bre, kad u ovoj kući nema ništa. Šta nema u ovoj kući? Gde pa nema ništa. Gde si pošla? On od tebe hoće samo seks. Prestani tako da se ponašaš. Ja vam se ponašaš tako prema meni. Majčin ljubavnik sve više vremena provodi s Draganom. I, spremna? Aha. Slobodan je Dragani priredio pravo iznenađenje. Odveo je ne samo na kolače, nego i na premijeru filma. Znaš šta je dobro ko slušaš muziku na sluške? Zato što misliš da svi oko tebe slušaju isto. Slušaj. A, sjajno. Sjajno. Odakle ti ove karte? Moje društvo bi ubilo za ovo. Pa vidi, ranije sam radio za distributera. I za koga si još radio? A dobro, nećemo valjda ovom poslu posle onako dobrog filma. Mislila sam da se razumeš samo u svoj posao. Nisam verovao da ću uspeti da se sporazumem sa Draganom. U poslednjem trenutku pala mi je na pamet premijera filma u bioskopu i ispostavilo se to kao pun pogodak. Nakon premijere filma, Slobodan i Dragana proveli su još neko vreme u gradu. Mirjana ih dočekuje vidno uznemirena. Šta je tako smešno? Pa da se i ja malo nasmem, a? Pa ništa, odlučio sam da provedem popodne sa tvojom ćerkom. A ja što kuvam celo prepodne, a vi ništa ne pojedete, ostavite prljave sudove, samo zamažete tanjire. Pa dobro, malo smo se provodili u gradu. Gde ste bili? Bili smo u najboljem sushi restoranu u Beogradu. Bili ste na najboljem sushi, od kada ti jedeš živu ribu? E pa sad sam probala i sad mi se sviđa. Sad ti se sviđa? Ma nemoj. E pa ti ne bi bila ti kad ne bi probala sve živo da pokvariš. Stoko bezobrazna. Kretenka, znala sam, ali znala sam da će se to dogoditi. Ne može da podnese to što sam po prvi put jela u normalnom restoranu. Ona je ljubomora na mene. Dobro, Mirjana, moraš li baš uvek da je kritikuješ? Jao, pusti me, molim te, šta da je kritikujem? Moraš da je razumeš, mlada je. Kako si ti bila u njenim godinama? Pa, sigurno nisam išla po restoranima sa 20 godina starijim muškarcima, daj, molim te. A daj, Mirjana, ja ipak planiram dosta vremena da
provedem u ovoj kući, moram malo da se zbližim. Pusti me, glava će mi pući, a možeš malo da ćutiš, molim te, možeš malo da ćutiš, ajde ćuti. Šta radiš, molim te? Ja stvarno ne znam šta joj je spopalo. Zar je moguće da je toliko besno što sam našao zajednički jezik sa njenom ćerkom? Nekoliko dana kasnije Mirjana i Dragana su uspjele da zaborave na svoj posljednji konflikt. Ipak, porodicu Crnogorac iznenada potresa tužna vest. Izvini, molim te. Halo? Da? Ja sam. Aha. A kad se to desilo? Okej. Okej. Naravno, doći ću, da. Hvala vam što ste javili, prijatelj. Šta je bilo? Ja moram da, moram da idem, umrla je tetka Nena. Ko ti je javio, kako? Ne znam, na ovoj komšije, moram da idem sad odmah za Novi Sad. Ne možeš, gdje ćeš, stani malo, stani, sad ću. Nemoj da se kereš, dođi. Dođi, bit će sve u redu. Pusti, pusti, evo ja ću da odim do stanice da ti kupim karte, to u redu. Ajde, molim. Ostani, molim te, nemoj, bit će sve okej. Okay. Idem brzo. Umrla je tetka Nena. Ona mi je bila bukvalno kao majka. Posle majčine smrti ona je brinula o meni. Ona mi je bila jedina porodica. Ne znam kako ću da prođem sad kroz sve ovo, ne znam. Nekoliko sati kasnije, Mirjana je već u autobusu za Novi Sad. U njen stan dolazi Slobodan, koji je obećao da će se pobrinuti za Draganu dok njena majka ne bude tu. Jeste stigli? Jesmo, jedva nekako. Ostaješ ovde? Ne znam još, vidjet ću, nego reci mi šta tu gledaš. Ma ništa, gledala Prljavi ples. Stvarno? Prljavi ples mi je bio omiljeni film, nego kako to da devojke tvoje godine gledaju takav film? Pa eto, ne znaš još to šta o meni. Pošto vidim da voliš filmove, imam nešto za tebe. Ovo su moji omiljeni filmovi, pa pogledaj. Ja, hvala. I imam još nešto za tebe. Koristeći svoj šarm, Slobodan je uspeo da zavede Draganu. Ne znam kako se to desilo. Mislim da smo to oboje odavno želeli. Meni se on tako sviđa, on je tako lep, zreo, muževan. Jednostavno u tom trenutku nisam mislila na mamu. Dragana provodi noć sa majčinim ljubavnikom. Kada se ujutru probudi, ispostavlja se da Slobodan nije kod kuće. Slobodane? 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 Nema ga. Slobodane? Gde si? Baš sam se rano probudila jutros, a njega već nije bilo. Pokupio je sve stvari i otišao. Čak i četkicu za zube. Ne znam šta se desilo. Možda ga grize savest što smo spavali. Sljedećeg dana se Draganina majka vraća u Beograd. Devojka odlučuje da je posle škole poseti na poslu. Hoće sa njom da razjasni razloge Slobodanovog nestanka. Gde si? Izvini, ja sam juče, nisam dolazila kući, nego sam sa stanice pravo došla ovde. Hoćeš da jedeš nešto? Neću,
hvala. Šta sad? Što praviš te face? Ma ništa. Dragana, šta ništa? Reci mi o čemu se radi. Jel se viđaš danas sa Slobodanom? Ovo sad nije ni mesto, ni vreme da pričamo o tome. I u krajnjem slučaju završila sam sa Slobodom. Pa šta je bilo? Pretpostavljala sam da će tako i da bude. Još dok sam bila u Novom Sadu, Sloboda me je pozvao i rekao nešto kao ovako više ne može. I, mislim, u tom trenutku ja sam bila toliko potrešena tom sahranom i zauzeta, tu jednostavno ima posla. Ma, ako muškarac raskine sa ženom preko telefona, on stvarno nije vredan pažnje. Već sam ti rekla da nećemo sad da pričamo o tome. Pričat ćemo kad dođemo kući. Dobro. Ajde. Moram da palim. Imam sutra kontrol. Idemo se. Ćao. Ćao. Razumem da je otišao zato što nije mogao da se izbori sa celom situacijom. Ali da mi se ne javlja na telefon. Pa mislila sam da ja i on. Ovo je ipak bila najlepša noć u mom životu. Istog dana Dragana odlučuje da vidi Slobodana. Zato odlazi u nenajavljenu posetu u njegovu kancelariju. Izvolite. Tražim gospodina Milovića. Gospodin Milović je trenutno zauzet. Imate zakazan? Ne, ali moram hitno da ga vidim. Stanite. Dobre, Kaća, ostavite mi se na trenutak. Izvolite. Dobro, Dragana, reci mi šta ti tražiš ovde? Pa mislila sam da ćeš biti srećan. Dobro, vidiš da imam posla, da radim. Pa ali ne javljaš se ni na telefon i sve si stvari pokupio. Tako je, najbolje za sve. Veruj mi, ono što smo sinoć uradili, otišli smo predaleko, predaleko. A da popričamo negde van kancelarije? Ne, Dragana, vidi, stvari imam puno posla i mislim da je vreme da pođeš. Evo, pozvat ću ti taksi. Odvezao bih te, ali majka mi je bolesna i moram da odem do nje. Ne moraš, mogu sam. Vidimo se. Totalno se promenio u roku od jednog dana. Nisam ga prepoznala. To nije više isti čovek. Sad se ponašam kao neki oholi, podli tip. Ali uspela sam među papirima da mu vidim adresu. Sutra moram da odem tamo da vidim šta se dešava. Iste večeri, Dragana želi da porazgovara s majkom o Slobodanu. Mama, šta ti je, ti si dobro? Boli me glava. Mama, mogu da te pitam nešto? Zašto si ti tako odjednom raskinula sa Slobodanom? To uopšte nije tvoja stvar i neću uopšte pričam o tome. Pa mama, kako nećeš da pričaš o tome? Dovela si nepoznatog čoveka u kuću, bilo se super i sad odjednom ste raskinuli. Ti ne znaš ništa, ja ne znam ništa. Jesi ti nekad bila kod njega? On živi u Železniku s bolesnom majkom, nisam nikad bila kod nje. Dragana, Slobodan je otišao i kraj priče. Ja nemam reći. Do sad me bolelo uvo, ali šta sad trebaš za 5 dana opet da dovedeš novog frajera u kuću? Mala, prestani da me nerviraš, glava će mi eksplodirati. Ma znaš šta, mi smo baš divna porodica. Joj, Bože, pomozi mi. Tek sam sada shvatila da je moja mama bila sa prevarantom. Slobodan ne živi u Železniku, već na Senjaku. On je svo vreme lagao i mene i moju majku. Dragana se trudi da na svoju ruku sakupi što više informacija o Slobodanovom životu. Sledećeg dana ona odlazi u njegovu kuću. Dobar dan. Izvinite, treba mi gospodin Slobodan Milović. Sloba otišao po Mišu u vrtić. A Miša je vaše dete? Da, da, naše dete. O čemu se radi? Ništa, htela sam samo da vratim neke CD-ove gospodinu. Pozdravite ga. Okej. Okay. On se sve vreme lagao. Govorio je da se brine o nepokretnoj majici u Železniku, a šta sada? Ispada da ima nepokretnu ženu i dete u obdaništu. Kakvo licemerje. Ne mogu da verujem. On je Scott.
Sutradan, Slobodan čeka Draganu ispred njene zgrade. Dragana se pretvara da ga ne vidi. Stani, Dragana! Šta je ovo? Šta je ovo? Kako šta je? Pa, filmovi koji si mi poklonio, zar si već zaboravio? Bila si kod mene kući. Odakle ti pravo što mi praviš probleme? Šta, odakle mi pravo? Odakle tebi pravo? Smrade jedan da spavaš sa tri žene u isto vreme. Misliš da svaka širi noge na tvoje izbeljene zube? Dragana, molim te, ne pravi scenu, Dragana. Scenu ćeš dobiti kada tvoja žena sazna za sve ovo. E, samo probaj, onda ćeš me tek zapamtiti. Kakav Scott, još mi preti. Do sada sam ga branila jer sam mislila da se brine o bolesnoj majici. Ali tek sada vidim kakav je. Iskoristio je i mene i moju majku kao poslednje... Nakon čitavog dana prepunog burnih događaja, Dragana odlučuje da se odseli od kuće. To ne govori majci, koja se upravo vratila sa posla. Dragana, šta radiš? Pakujem se, zar ne vidiš? Vidim da se pakuješ. Šta, neka iznenadna ekskurzija? Ne. Selim se. Gde se seliš? Selim se i to je to. Idem kod babe malo. Imam 18 godina i mogu da odlučujem o sebi. Šta ideš kod babe, Dragana? Dragana, molim te. Dragana, Dragana, stani. Dragana. Dragana, stani. Stani kad ti govorim. Izašla sam brzo, da se ne bih rasplakala. Po prvi put sam videla da je mami stvarno stalo do mene i da ne želi da mi izgubi. Ali jednostavno nisam mogla da je kažem pravu istinu o meni i Slobodanu. Dragana, stani, molim te mi reci šta se desilo. Dragana, molim te mi reci šta se desilo. Dragana, molim te reci mi šta ne je... Ne mogu da ti kažem. Zašto ne mogu? Kažem, ne ja mogu. Sam ti majka, meni možeš sve da kažeš. Nije tako prosto. Šta nije prosto? Reci mi, prestani da plačeš, smiri se, reci mi šta se desilo. Molim te mi reci. Mama, ja sam. Šta si? Šta si? Šta si, Dragana, šta si? Reci mi. Dobro, dobro, smiri se. Ono veče kad si otišla na tetkinu zahranu Novi Sad. Dobro. Dobro. Slobodan i ja smo ostali sami. Mama, ja nisam razmišljala. Nisam u tom trenutku mislila na tebe, pogrešila. Izvini, molim te, razumeš i živi. Šta je on bio? On je bio s tobom, šta je? On bio s tobom. Ja ne mogu da verim. Mama, ja ne mogu da verim. Što si ti? Ti si meni život upropastio. Ja ne mogu da verim. Šta si uradila? Pa jesi ti normalno? Je li on normalan? Jeste vi normalni? Mama, da li znaš ko živi u ulici Stevana Filipovića 32? Ma kakvoj ulici? Kakvog Stevana? Prestani, šta priča? Mama, on ima nepokretnu ženu i sina u obdaništu. On je lagao sve vreme. Izvini, molim te, molim te. Jao Bože, koga sam ja u kuću dovela, jao Bože. Jao, Dragana. On je ladno bio sa njom. Ne, ja sam počela da sumnjam kad je on nju počeo da voda po bioskopima. Meni je to odmah bilo sumnjivo. Sledećeg dana uveče, Mirjana odlučuje da razgovara sa Slobodanom u njegovoj kancelariji. Dobar dan. Predivni hodnici. Minimalizam, modernizam, fantastično. Mnogo ti fancy ovde, znaš? Mirjana, mislim da smo sve razjasnili. Joj, Cobe, kako ti meni nedostaješ. Kao što vidiš, na poslu sam, radim, javit ću ti se. Radiš, aha. A šta radiš? Opa, brakorazvodna, dobro, to je tvoje, aha. Muž neprestano vara ženu, a ti advokat baš takve žene. Je li mamicu, Mirjana... Smiri se, molim te. Ja da se smirim? Uskoro će tebi trebati smirenje. Znaš, kad budeš sam sebe zastupao u brakorazvodnoj parnici od tvoje žene. Dobro, evo, platit ću ti, dobro ću ti platit. Platit ćeš mi? Ne trebaju meni tvoje p***ne pare, materina. Ti si skotina kakve nema. Šefe, je ovo sve u redu? E, lepo, i ti si došla da čuješ kakav ti je šef. Bio je i sa mnom i s mojom čerkom, jesi i s njom bio? Mirjana, smiri se.
Neće se na ovome završiti, da znaš. Dve nedelje kasnije, Mirjana je obavestila Slobodanovu ženu o muževljevoj aferi. Njen odnos sa Draganom postaje sve bolji, između ostalog i zahvaljujući pomoći psihologa. Gago, molim, dođi brzo. Šta je bilo? Sedi, molim. Izgleda smo dobili u nasljedstvo onu tetkinu kuću u Novom Sadu. Daj da vidim. Tetka nas je stvarno mnogo volela, ali nije mi bilo ni na kraj pameti da će kuću da ostavi meni i Dragani. Stvarno sam srećna zbog toga i ne znam šta da kažem. To nam je baš bilo potrebno da počnemo iz početka i da odemo iz svega ovoga. Ne mogu da verujem. Ajde, spremaj se, idemo. Ali znaš da je meni lepo ovde. Ma, zezam se. Nođi, matko. Presrećna sam. Promena mesta u ovom trenutku jedino rešenje. U ovom stanu me sve podsjeća na Slobodana. Napokon ćemo mama i ja moći da ga zaboravimo. Žena Slobodana Milovića je podnela zahtev za razvod braka. Mirjana i Dragana su izdale stan u Beogradu i za stalno se preselile u Novi Sad. Nijedna od njih nije u kontaktu sa 38-godišnjim advokatom.